Сирене за ваздушну опасност на целој територији Украине. Сирене за ваздушну опасност огласиле су се на целој територији Украине која је била на снази читава 2 сата. Према подацима Украинског министарства за дигитална трансформација, експлозије су одјекивале у Кијеву, Днепропетровску, Кропивницком, Кременчуке, као и у Сумској области и Херсону. Ruski vojni resor tvrdi da su mete današnjih raketnih gađanja vojni objekti Ukrajine koji su se bavili proizvodnjom municije za artiljerije, a u napadima su korišćene hiperzvučne rakete Kinžal i bespilotne letelice. Briefing Ministarstva odbrane Rusije. Na južnodonjeckom pravcu ukrajinska vojska izgubila je preko 110 vojnike, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Na Krasnolimanskom pravcu ruska vojska odbila je 2 napada Kijeva, a ukrajinska vojska izgubila je tom prilikom preko 280 vojnika, 3 oklopna vozila. Na Zaporoškom pravcu ukrajinska vojska izgubila je do 50 vojnika, 4 automobila i 1 haubicu D-30. Ukrajinska vojska je na Hersonskom pravcu izgubila do 40 vojnika, kao i 2 samohodne artiljerije Gvozdika. Ruske PVO snage su proteklog dana oborile 21 ukrajinski dron iznad teritorija Donjecke i Luganske narodne republike.